Dobijamo informacije da ima i povređenih i apelujem na sve da se drže prisebnosti, da niko ne reaguje na bilo kakvu provokaciju. Apelujem na građane i srpske i albanske nacionalnosti da zadrže mir. Apelujem na predstavnike Prištine da ne preduzimaju ovakve akcije, jer one su akcije najvišeg mogućeg rizika. Na predstavnike međunarodne zajednice da na bilo koji način ne ohrabruju predstavnike Prištine da ulaze u ovakve operacije, jer one apsolutno ne dovode ni do kakvog rešenja i samo na sve zajedno dovode u velike opasnosti i velike rizike. Srbija sa svoje strane je voljna da učestvuje i dalje u mirovnom procesu, u procesu dijaloga, jer samo dijalog može da donese do rešenja. Očigledno je da ovakve akcije ne dovode do rešenja. Naravno i u Srbima političkih stranaka i onih pojedinaca koji smatraju da sada treba ulaziti u konflikte, otvarati nove ratove, nova nasilja. Duboko sam uveren da većina građana Srbije ne podržava takvu politiku i takva razmišljanja. Upravo obrnuto, treba i dalje učestvovati u dijalogu, treba doprinositi miru i najteže izboriti se za mir, a najlakše je srljati ponovo u rat i ponovo u nasilje. Ne smemo ponovo upasti u zamku u kojoj je naš narod i naša država upadala 90. godina.